Izgled je stigao alias Aca Lukas, dobio ime po nekih 80. godina kad je pevao uz Viktoriju i druge. A posle toliko albuma, evo, pao sam na dno. Šta možeš, Aco, reći o Valjevu, Valjevcima, šta očekuješ večeras? Kaže lepo se rekao, posle toliko albuma pao sam na dno, baš se lepo. Lepo me pohvaliti, jer ovo me obel. Doslovno pušim na televiziji. Može. Uvijek je bila dobra atmosfera kad god sam svirao, ali nisam svirao mnogo puta. Par puta sam trebao, pa nisam. Te pitam, šta će misliti da možda neće biti puno? Šta će misliti da možda neće biti? Praktičnih razloga, zato što će biti mnogo para. To jest, oni jedini plaćaju. Drugi razlog je zato što su jako profesionalni. Će ostati naš 5-6 pevača. Ili neki kontinent na kojem nisi bio, gde nisi gostovao, grad, veći. Arktika. Hvala ti, Aco.